U društvu je uvek lepše, a mladim volonterima iz Srbije, Meksika, Italije i Španije ništa nije teško da rade u toku dvonedeljnog međunarodnog kampa u Golubincima, u oazi Golubinci gde žive ili povremeno borave osobe sa smetnjama u razvoju. Za sve je ovo novo iskustvo. Ove godine najviše je učesnika iz Španije i sve se odlično slažu sa domaćinima na velikom imanju sa zasadima voća, povrća i cveća, gde uvek ima mnogo posla oko održavanja, zalivanja, košenja trave. Moje iskustvo ovdje je za sada odlično. Ljudi su ovdje srećni, zajedno radimo, jedino što mogu da kažem da je jako vruće. Ljudi u Golubincima su najbolji i najljubazniji koje sam sreo. Malo sam opustio, bez nevoze i tako. Šta ste sve radili? Ovako, da pomogli drugara i ovdje sve, super ovdje, ko Bog, za mene, ovako. Međunarodni kamp u oazi Golubinci, koji je počeo 8. jula, podržan je od strane nadležnog ministarstva, a realizuje se sa mladim istraživačima Srbije, organizacijom koja priprema kampove u Srbiji i šalje naše volontere u inostranstvo sa ciljem da se uradi nešto lepo u lokalnim sredinama. Grupa je jako opuštena, spremna je da čuje kako mi živimo, da vidi neke naše načine, a također su vrlo opušteni u radu sa osobama kojima je potrebna dodatna podrška, tako da mislim da je kamp pun pogodak sve u kamp. Uglavnom su vredni i oni hoće, oni čak pod najvećem suncu rade. Kaže, za njih je to normalno tako i u njihovim zemljama, što je ovako za nas bilo malo iznenađenje. Tako da, eto, trude se i mislim da ćemo da, kao i svake godine, da i iduće godine da napravimo tako nešto. Cilj je, između ostalog, inkluzija osoba sa smetnjama u razvoju, a na ovom mestu se u zajedničkom radu i druženju ruše sve barijere. Jako mi je drago zato što su naši volonteri uključili naše korisnike i oni zajedno sa njima rade. Ali ne samo što se tiče rada, nego i što se tiče bilo kojih aktivnosti. Dakle, oni su deo ove sada već porodice. Učesnici kampa iz inostranstva ujedno se upoznaju sa okolinom, kulturnim nasljeđem i svakodnevnim životom u ovoj sredini.